27. Hešvan, 5783. Jom Šeni. Priča se da je jednom, kod rabina Menahema iz Kocka, došao neki hasid, žaleći se na svoju tešku muku. Rabi, pitao je, šta treba da uradim kada me spopadnu ružne misli? Kakve misli? Upita rabin. Stidim se da govorim o tome. Zaista se stidim. Ipak mi ih ispričaj. Ponekad, poče hasid, ponekad se pitam, ima li uopšte Boga na svetu? I kada ne bi tako bilo? Rabi, kada ne bi bilo Boga, onda bi naš život bio besmislen, a naše postojanje bez značaja. Ako je takav zaključak do kojeg dolaziš, reče rabi Menahem Mendel, tada mirno nastavi sa svojim razmišljanjima.